ima žena koje su čista priroda. Utelotvorenja onog iskonskog u ženi, najlepšeg i najtežeg. Čas vatra, čas voda. Šta u njima oživi, što su? Večita promena sa kojom nikada ne znaš kada će da eksplodira, a kada da ti miluje dušu, nošena nežnošću. U njima živi nemir koji ne prestaje, da i kada su najsrećnije, uvek nešto fali. I zanosna igra koja sve zavodi, nekad namerno, nekad slučajno, da je to jače od nje. Prošle su sve da bi došle do sebe, a opet, kao da ima to za malo izmič u ovom svetu svega i ničega, gde se priča jedno, a živi nešto drugo, ona živi to drugo, živi sebe. I svi da je ostave, živeće sebe, svoju bol, svoju strast, svoje sve. Često, kada sretnem jednu takvu, makar i na trenutak, u prolazu, ožive u meni sve njene snage i slabosti, svi njeni prošli životi i budući. Da se pitaš ko je ona, vraćati se, iako nikad nije stvarno nije došla, i nešto u tebi ti kaže, to je žena, u kojoj žive sve žene sveta, opet je svoja, jaka, a slaba, veličanstvena, a obična, glasna, a tiha, luda, a najnormalnija. Vidiš je u filmovima, romanima, vidiš je u pesmama, vidiš je na sceni u svim ulogama. Samo je ne vidiš tamo gde ti možda najviše treba. U životu. Takva žena najteže pripada, zato što pripada sebi. I ne treba joj ništa zameriti. Treba je voleti i prihvatiti takvu. To je žena, čista priroda, čista emocija, u najlepšem mogućem smislu, koju više osjećaš nego što razumeš, kao život, kao slobodu.